Šta te kemut mora ruči? Ko pogrešno radi? Pitan te šta pogrešno ovo? Ti pogrešno radi? Ne, u našoj situaciji. Ovo sad trenutno je pogrešno. Ko, što radimo? Generalno što nismo zajedno što... Verujem mi da je pogrešno. Pa dobro, šta radimo? Ja ne radim... Što nismo zajedno. A to što nismo zajedno, da, to što ja pričam tu sam. Ne, to ne, nego ti kažem. Ništa specijalno, da, ti kažem i ne pričam i ne radim. Jeste to što se, da sam porozgovarao. Šta je? To je tačno. Pa nemam ja te ne lažem ništa, ali ja stvarno nisam... To je da, ali nisam imao ništa, samo... O čemu? Ma, ništa smo. Ništa. Svaki vikend! Svi me gledaju. Šta me gledate svi, šta? Ovo ostalo 2, 3, 4, 5, šta hoćeš ili malo? Ja nekao reći ćemo ti posle slika. Mogu ti nabrojati 10. Po 3. Jeste vi videli kad oni dobijaju pare, ste čuli od njih dobijaju to? Ja sam rekla ne, kažem. Jelena Kitić živi u Čatinu. Ja sam rekla ne, kažete mi sad šta je bilo. Kao, Milice, kao, moraš da shvatiš. Pošto on to nikad neće da ti kaže, kao ali je kraj, definitivno. Ja rekao, zbog čega sam. A nastupa svaki vikend. On neće da mi kaže. Vikenda, mesec, to je 20 dolara. Pa, jutro smo vidjeli nešto, ako što ste vidjeli. Da je štedljiva. Nisam pričao. Ali nije štedljiva. Ali nije štedljiva. Jeste vi bili kad dobijaju pare? Ja sam bio kad je... Ja sam zao vlasnike, gdje sam ja vidio kako ona snima. Bo ja nju vidim, ja nešto sad ih jedna stvar. Ja stvarno nju ne poznajem. Ne, ne znam, nisam pričao. Ne, nego je generalno... A što smo ono pričali, vidi tamo? Nisam, to šta ste rekli, ja bio s njim. Joj, kakvi su ljudi. Ne, da si pričao sa strane s njom. Dobro, nije. O čemu ste pričali? Ništa, mislim, ne znam gdje su oni to vidjeli nas. Gdje to? Gdje sam porazgovarao, e sad. Nisam krišom od nikog ništa, nisam krio ništa s tobom. Nisam. Nije bilo. Što? To. Ne. Za kulis. Ali ne, ne, gledaj, samo ti kažem stvar. Ne mogu, ja ne mogu da budem visitim. Jer stvarno, ja sad ne mogu da budem visitim. Jer ja te mogu. I imam još osjećanja za prvo tebi da pireš. Samo... Ne mogu, jebi ga, ne mogu. Ja ništa ne znam gdje, sam sam sa sobom. I nekako mi je... Nisam jasan samom sebi još. Nisam jasan sebi, vjerujem. Majke mi. O ne, nisam. Uzima ti sloba dobro ovo. Da. Prate, ne, mislim, ja ti se ne... Kada ti šta prokomentarišaš nekog ovako od ovih ljudi koji lijepo gledaju, to ti je to. Kapiraš, ne kažem ja da... Ja ne zalećam se ovako na... Razumiješ? Znači, ostaje si prostora. Ne! Joj, kako si ti luda, čovječe, Bože, jebote. A što onda nećeš da budeš sa mnom? Ko je problem? Ja prođu se u lave, to ne kažem. Ok, da prođe pesma, pa hit, pa ja, brate, nekako mi, razumiješ? Ne znam kako ti objasnim, volim te. Majke mi. Imam ja moć i pomoć tebi. Ali nešto mi, ne znam što nije kao sve da... Ajde sad, brate, možemo da pričamo. Pa pričamo. Nije na primjer to što je nekako prije. Ali mi opet nekako ne mogu da te ostekati. Ne mogu tako da te ostekati. Ne mogu da te ostekati. Nije to sve želje. Nego, brate, nekako nije... Osjećam da mi, da nije fair je bilo. Iako mislim da možda... Mislim... Tolike, jesam se i umorio od svega toga, ja ti ne bih dozvala da si ti sad umoriš. Da, evo, vidiš ti ovo! Ja ti ne bih dozvala da si ti sad umoriš. Što ti mi ne bih dozvala da si ti umoriš? Umorim. Ne garantuje ništa. Pričam realno, druže. Realno da kažu čoveku da ne pripravo. Sve, šta? Sve, ne bih dozvala da si ti sad umoriš. Ne bih dozvala da ja tebe volim više od sada. Ako jednom pesmu mrzite da ne automatavite... To nije krivo. Što znam da ja ovo nisam zaslužio? Dobro, pa... Ja, Milice... Ne, što ti misliš da ja... Kad nisam s tobom da ću ja da... Što je meni bilo lepo da ja gledam sve ono? To je... Pa dobro, brate... Kako si se sa mnom, kako si se... Tačno, i to se slažem. Znaš kako meni bilo? U pravu si, pa znam. Pa kao...
zna, da ti je... Ne, nisam verovala da si meni to došao. A, dobro, jasno. Ja te razumijem. Duša me voli. To je Alex Zrbi Pasta bar. Ovo je druga zadnja, da već jednu treća. Ne možeš kao DJ uzeti više od 300 eura. Ja te razumijem. Ne možeš ti kao DJ uzeti više od 300 eura. Dobra, ajde sad. Pričemo normalno. Sad nema sad. Usta ulazi. Takve čekaju kao ti ovde da izbare uzimaju Rasta i ostali producenti. Jacksoni. Ne, da ne bi dalje pričali. Ja iz dobre namere govorim ti ne kapiraš. Pa ja kapiraš. Izervirat ću. Samo idem s jedan. Jer sam već sad kumao me. Ali nemojmo to uopće ni govoriti. Ne znam što ti potegu tu priču. Ako si presek u neke stvari u životu, ako imaš tu samo, znači kontroliše sebe, ali kontroliše sebe za pogrešnu osobu. Kunim ti su sve nešto. E, ali šta? Nikad se ne bi pokajao više u životu za mene. Idite u radio tamo priču. Dobro, nemoj da pričaš, sad ti ispada kao da me... Ne, nikad u životu, nego hoću da ti dam to stanja. Za neke stvari, razumiješ? Ti malo isto neke stvari preveličaš. Razumiješ? Ja ti pričam uz put! Ovo je sada prevaranata, idi ovdje! Samo čekaju da te prevare! Ne mislim da zovu, i njega čekaju! I njega čekaju da prevare, i njega su prevare! Ja kad nekog volim, shvati da me ne zanima šta treba da uradim. Sada zagisko, mene boliva kurac, ja ti uz put! Ako šta prođe, prođe. Ovde me nešto boli na pokret svaki, na disanje me, sve me pune. Što se tiži i boli. Teško od dvojica nekada dođe ovdje. Gde god, ja sam takva. I da smo napolje isto bi ovako bilo. Ja, znaš šta je dvoraš, to... Nešto mi se... Znaš kakav mi je osjećaj iskreno? E, Miki, sere! Taj mi je osjećaj mi onaj da budem, na primjer, visokim, da budem sam. Čovjek sere, on pjesmu razumiješ, ali ja nisam čist. Jeste da li je to to? Nekako, ne znam šta. Ali probaj, bilo bi to to. Ne znam, na primjer, kako je ti objasnim, ne znam ni kako se osjećam iskreno ti. Ne znam, ne znam, majke. Svataš, ne znam kako mi je sad nešao da se iskreno. Svataš, ne znam kako se osjećam. Nikoga nema. Nisam ja čovjek. Meni se čini da će to zovati. Ali ti ja kažem... Ne pitam što ona dođe tu pa priča sa mnom i to. Ti isto da te vidim sa frajerom sada pričaš ili sa bilo kojim od momaka tih. Razumiješ, ja znam da ti on, mislim, razumiješ, ne biti nešto, šta bi ti rekao, šta ti kažem? Ti sama najbolje znaš, mislim da tebi kao tebi. Ako si tako emotivno i nemoj ovo za da... Ako, u slučaju se desim. Gdje ti, to moraš da vratiš oko vrata ono tvoje? Tu si tamo ostavio. Tako da to... Što si to tamo ostavio? Čovječe Boži. Nego ti govorim, ne znam, iskreno sad... Ja ne znam šta. Više mi sam ne znam. To što ja pričam s njom. Što to mora da znači? Kapiram da ti smeta i kapiram da sam, ja na... Tvoje mjesto isto bi se slično osjećao. Boli me, ne mogu da kažem da mi smeta, ali me boli. Ja te sve razumijem, sad možda ja nisam... Okay. U smislu, pa dobro, mi tačno, okej, nismo zajedno, ja sve znaš, sve sam ti ja napravo rekao o tome kako se ja osjećam, kako se ti, šta ja hoću i kako ja hoću i stvarno nisam sad, nije da sam nešto, uradio mimo da ti znaš. Kapiraš sad, sad je, na primjer, takav moment kad, na primjer, niti tebe treba da interesuje što ja radim, niti mene treba da interesuje što ti radiš. Iako me dosta možda ponekad interesuje, ali ja se ne interesujem. Kapiraš? Jer je bilo, to je što je i tako je kako je, misli se glava i toga nema i tata. Kapiraš što ti kažem? Svataš? Razumiješ što ti kažem? Ali nekako si... Čudi me to što si se tako naglo se preokrenula, tako se sve naglo preokrenulo, čovječe. Tako što nisi bila tako. Svataš? Tako se naglo sve preokrenulo, obrnulo, krenulo. Kapir, nisam uopšten, jesam li nefer na tebi? Jesam li realno, ali budi realno, iskreno, jesam li nefer. Okej, ti si sad nebudivno, ti si sad povriđena, pa ćeš reći nisi fair, ali realno gledano. Sve sam ti, na primjer, otvoreno rekao.
To da, ali stvari koje radiš, dobro, mi dobro, smo smete, zajedno, ali me povređuju. A ne bi ja, naprijed... Ja sam tebi... Eto, znaš što može da bude, zašto sam se ja stavljala, mislim... Da ne bi, eto, mislim, ružno mi je oko da ja sedim ovdje sa snikom. Ok, ako je, ne znam šta, više ne znam ni sam mislim. Ja ne znam što mi možeš da ga dati. Kako je ovo do nas umra kad ja živim? Ma ne znam više šta da kažem. Ne znam. Mnogo gore osobe su zaslužile drugu šansu i da iskoriste. Što mi ne bi to uradila? A pritom naš odnos nije bio bolestan, kao... Nije bio bolestan, imali smo raspravu i to. Imali smo, ali... Mnogo gori su imali drugu šansu. Što naš odnos ne bi imao drugu šansu? Da vidiš, lako ćeš ti da raskineš. Fatima, da bro. Sandra razbija kako te. Fatima neko ludilo često. Hoću, na primjer, prije mi je sloboda, ali razumiješ. To je ono, ja, i da sam sad u vezi isto bi se ponašao, razumiješ, ne bi kapiraš. Isto bi slobodan bi, isto bi ovako sve bilo slično. I do druge. Ne isto kapiraš, no slično. Svataš? Uglopim se, ti ideš kao... Ili ja, ti sad mene tu... Voliš... Sad ti je stalo i sad ti ne možeš da prihvatiš ništa i ti se samo povrijeđena budeš, ranjavaš te povrijeđen. Ne možeš da prevaziđeš, kapiraš? A ti si prevaziš o sve. Teško se miri. Pa, ja sam kurac. Prevaziš o sve, nisam prevaziš. Da sam prevaziš o... Spričaj me, ne želim, ne ulazim uopšte u neke... Ok, otišao sam, pričao sam, stvarno što stoga, ali nisam... Kako si, brate, imao srce, to da uradiš, jebo tako si znao nisam ništa ja uradio, samo pričao, da? Nisam ja ništa uradio, milite što... Znaš kako si sad mi brate, ali ti govorim, ne lažem te. Znam. Priznajem ti. I ti odiš i priču s nekim. Dobro, slažem se. Ti ja imaš pravo da budeš ljuta ako hoćeš i... Ili sam ljuta, ne mogu da budem ljuta na tebe. Ne, ne, samo sam to ili od čega sam mogu samo... Ne mogu da budem ljuta na tebe. Samo sam mnogo povređena. Sam spremila sve da uradim samo to. Da dam sve od sebe. Da lopicu. Šta, evo je, brate. Da to bude kako treba. I znam da bi bilo puta kako treba sve. Kako tebi odgovara. Ne, kako tebi odgovara u smislu sve da bude po tvojom, nego jednostavno da... Znam što će, razumijem što će mi reći. Nije malo druže, pa tebi, mi smo 4 mjeseca skoro zajedno i jebo teže. Onda mi se vrati film. U čemu smo pričali za napolje? Šta smo radili sve? Znaš? Neko, mislim, devojku u mojim godinama bole kurac. Menjamo jedna, druga, menjamo unke. A ne, ja sam... Meni se desilo, naprimjer, s tobom to da ja sam zacrtala tebe i samo tebe i onda sve sa tobom do kraja života. E, meni odmah tako i bilo. Kao da ćemo mi do kraja života. Moramo znati da sam ja to zacrtala. Zumiš? Dobro, ja stvarno nisam... Znam. Razumiješ? Ali ja meni igrao što ti ja znam. Ja to što sjednem i popričam. Znam. To je... Aj, tebi otvorena flašica, meni zatvorena. Komunikacija, kapiraš, pričam. Nisam se niti imam bio sentimentalno, ti bilo neki kontakt, razumiješ? Što nam, da misliš da... Znam. Ali ja ti kažem. I ako pogodiš flašica, ne sam da se mrda. Znači, flašica pada, ja se ne mrdam dok flašica ne pade dobro. Meni
znam, kriva mi je to što ja znam da nisam kriva. Da ne da nisam kriva, nego da nisam zaslužila da sam te... Šta kažeš? Da sam s tobom, da te koliko te volim, a pritom ništa pogrešno nisam uradila. I da ne zaslužim drugu šansu da vidiš da... Dobro, nisi uradila, dobro, ma to me izubijala, jebem u mater. Svataš tako šta si radila, svataš koliko si pogrešno stvarno radila. To me udrža, vjeruj mi, ništa mi drugo nije udrža. Zašto ne dozvaš da, to, da ti sve to pokaže na drugačiji? To znači da me prska, ne uči da je obrišći. To je prska, ha? Da, da imam. Evo te, ti si tu, stop, ti meni više ne dostaješ u nego. Ujebote, ali zato sam mora više gledati. I ne pipaj plašicu dok ne pade skroz. Neke ljude nisam videla po koliko, 4 mjeseca. Dobro znam, razumijem te. Gleda tako možda ovako. Daj mi jednu vodu, Oli. Neću, hvala. Hvala, brate. Pa igramo ono... Pa mislim, pripremamo. Ajde.